Mituljikić. Ovo je Miljan Ilić sa Mituljikićem, kombinuje, odmah je šanse za Mladost. Da li je ovo gol, da li je lopta prešla crtu? Jeste. 1-0 vodi novosadski tim. Odmah doprinos Jovana Mituljikića koji je centrirao, a Nemanja Milić je strelac u 57. minutu. Todorovski, ovo je akcija za Ada, evo pogotka, 1-1. Niko nije obratio pažnju gde je Edmund Ado, a futbaler koji je stigao iz Šerifa pokazuje da nije slučajno igrao čak i evropski futbal. Spartak je izjednačio na stadionu Karađorđe. Pogledajte koliko prostora je samo imao Ado i kako je samo lepo razmišljao Todorovski. Položaj njegovog tela sugerisao je da će da šutira. Svi na stadionu mislim da su očekivali udarac ka Marku Kneževiću.